Pozdrav svima, gde ste, šta ima, šta se radi. Evo mene ponovo, ovoga puta želim da vam pokažem kako možete na vašem VPS ili cloud hostingu koji ste zakupili da počnete da instalirate web sajtove. U prošlom videu sam napravio uputstvo kako da uradite to ako želite internet radio stanicu, znači da emitujete svoju muziku preko interneta. U ovom uputstvu želim da vam pokažem kako za što manje para budete svoj gazda, znači da imate svoj, da kažem, hosting i u slučaju da želite da hostujete web sajtove, kako to da uradite za što manje para, da li to želite da uradite zato što ste neki web dizajner, webmaster ili web developer i želite da prodajete svoje usluge, da hostujete sajtove vaših klijenata, ili želite kao ja u ovom slučaju da napravite web sajt 1, 2, 3 za lične potrebe, ali ne želim da niko kontroliše to što ja radim i sve moje resurse. Ovo bi bilo uputstvo za vas. Znači, postoji gomila hosting provajdera koji će vam ovo sve što ja radim prodati za neku tepsiju ribe, da kažem za male pare, za 2, 3, 4 dolara, tako da u slučaju da želite da hostujete vaš WordPress sajt ili nešto već, biste možda pre otišli i odradili to sa njima. Znači, jer ako ukucate, ne znam šta, u Google web hosting, vidjet ćete da je pregršt tih ponuda, svi vam želi da vam prodaju vaše te usluge hostinga, ali što ne biste vi bili taj koji prodaje usluge tog web hostinga, neko će reći, ok, oni su veliki, oni su ogromni, oni mogu da postignu to mnogo bolje, sve, ali, kažem, u slučaju male neke kompanije, ako vam treba neko rešenje za do 10 web sajtova, 5, 2, 3, 1, nije bitno i želite da budete vi taj gazda, mislim da ovo rešenje je mnogo bolje. Evo da vidimo koliko to košta u principu. Ako vi ukucate web hosting u Google i kliknete, pojavit će se mnogo tih kompanija, ovde su vam neke, naravno srpske, Unlimited RS web hosting, znači nemam pojma, start paket godišnji 5490, ako odemo na Mint RS, oni nam nude recimo od 1206 mesečno, to mi je neki 10 evrića, ili tako 10 dolara, Web Hosting Srbija, Unlimited, Dream Web, koliko on traži, ne znam, kod njega registracija domena, paketi od 3550 godišnji, znači to je povoljno, da kažemo 300 dinara godišnje, ili VPS server, ovo bi bilo, ne godišnje, nego mesečno, naravno, VPS bi bio 7700 dinara mesečno, ok, znači ima ih mnogo, je li tako, znači, vi praktično što želite da sad uradite je da vi budete jedan od njih koji može isto to da ponudi ljudima, možda ne na tom, da kažem, korporativnom nivou, ali u svakom slučaju vidite da te cene su ono kao male, ne treba mnogo para da biste imali. Ako pogledate te neke strane, Hostinger, ne znam, to je jedno od poznatih imena, evo, Hostinger, koliko je kod Hostingera, recimo, taj web hosting, on već kreće od $3, znači, mesečno. To bi bilo, da kažem, ono, jedno 3 puta jeftinije nego ovo što ja sad pokušam da uradim. Ali sa tim Hostingerom to što dobijete i što dobijete kad sami to uradite su, imate mnogo više resursa i mnogo više slobode. Sad, zato služi ti kontrolni paneli koje vi možete da instalirate i sa njima kontrolišete taj veći broj web sajtova, kaže, može biti 1, može biti 2, 3, 5, 10, nije bitno. I već sam napomenuo da ja koristim za sve te usluge kompaniju Hetzer u Nemačkoj. Ja sam za ovaj moj slučaj izabrao cloud hosting i tu, znači, kreću cene recimo od 4,59, 5,09, oko 5-6 dolara, nije bitno, 5-6 evra. Imate taj, malo pre što smo videli, web hosting, recimo, kod njih kreće od 2 dolara, prvi nivo, evo vi sad za 2 dolara mesečno, jel tako, možete da hostujete jedan web sajt, verovatno, ili šta već, nije bitno, ono kao. Ali, hoću da kažem, ja sam već uzeo kod njih taj cloud i zakupio sam taj mali CPU shared, kažem, server. Vi tu imate planove, možete da izaberete što vam odgovara i nakon što sam ja to sve uradio, ja sam to koristio za testiranje raznih tu stvari i pošto sad želimo da instaliramo jedan novi, da kažem, control panel, znači više nećemo se bavimo radio hostingu, nego
web hostingom, a treba da vidimo samo koje su nam tu sad sve opcije na ponudi. Ja sam u ovom slučaju izabrao taj Webuzo panel, a sad ću vam reći zbog čega. Tu postoji, da kažemo, neke ozbiljnije firme. cPanel, evo vidimo ovde. cPanel vam je jedna od najpoznatijih, da kažemo, softverskih alatki s kojima se hostuju web sajtovi. To je već dugo godina standard i u jednom momentu to je bilo prilično povoljno, međutim neka korporacija ih je kupila i evo, verovatno ovo gore, Web Pros, nije bitno. I sad su tu cene, da kažemo, prilično paprene. Hoćeći da biste krenuli sa ovim control panelom, potrebno je neki $33. A sledeći koji sam ja, nakon što sam obustavio s njim da se bavim, rekao, prešao sam na Plesk, to mi je druga, da kažem, solucija, isto slična stvar, samo nije toliko poznata, mada i ovaj Plesk je kupljen, kao što vidite, od te firme WebPros, ali ovde drže i dalje te malo niže cene, tako da možete da startujete već sa, da kažemo, 12 evrića, $12, nije bitno. Ako dodate onih 5 od malo pre tom, znači dođe da minimalno biste mogli sa njima za nekih $15 da krenete, znači sad, zašto sam ja uzeo Webuzo? Zato što meni on zadovoljava potrebe, ne treba mi sve to što ona dva velika, da kažemo, softvere rade i ovde su cene znatno niže, vi ovde možete sa ti nekih $2,5 mesečno već da krenete, i ako dodate na tih $2,5 onih 5 za hosting, to mi je neki $7,5, tako za početak da sami hostujete vaš website 1, 2, 3, ovo bi bila neka optimalna mesečna, znači od $7,5 do $10 da plaćate, plus što morate na godišnjem nivou da zakupite domain name, to vam je www.mojafirma.com ili .rs ili .krs, i to se zakupio na godišnjem nivou i to košta isto tako nekih od, nemam pojma, za KRS koji je jeftiniji, pa kao do .com koji je skuplji, 10, 12, 5, 7, $8, ne znam tačno, to bi morali da proverite. Ali ovde ne pričamo o tim name serverima, o zakupljivanju domena, o ne znam ti čemu, ovde samo želim da vam pokažem kako da instalirate ovaj Webuzo control panel. Da bismo to uradili, naravno moramo da odemo na Hetzner, gde sam ja, da kažem, imam zakup svojih servera, malih, evo ovaj cloud. Ovo je, kad ste mogli vidjeti u mom prethodnom videu gde sam pričao o tome kako da napravite vašu radio stanicu, ali svejedno, znači ja ovde imam AzuraCast, da kažem, projekat, ja mogu taj projekat da promenim ime, pošto u ovom slučaju ovaj moj projekat će biti Webuzo, tako, znači promenut ću mu ime sad za ovaj video, on se zove Webuzo, tići ću da vidim šta imam tu, imam jedan server u tom projektu, taj server se zove Ubuntu, imam 3 virtualna CPU procesora, da kažem, Core-a, 4 GB RAM-a, 80 GB storage-a, mesta gde mogu da se igram, i pošto ovde već sam se igrao i sada ću ponovo da se igram, da bih vam demonstrirao kao sve iz početka, da kažem, kad vi zakupite i server je fresh, ja ću ovde da ga rebuildujem, što znači da ću ponovo da instaliram neki Linux operativni sistem, u slučaju Ubuntu, nemam pojma, taj radi za sad, kopiram ovde, znači on mi pita da bi vam ukinuo taj stari server i instalirao novi, moraš da potvrdiš ime, ja potvrdim ime sa copy-paste, vidite ovde imate, i rebuild, to traje nekih na Hetzner, do 30 sekundi, evo, krenulo je, server je krenuo da se pravi, vidjet ćete, dok ja pričam, on će već napraviti taj novi Ubuntu 24.04, evo ga, gotov je, vama je stigao sad upravo email s kojim ste se registrovali ovde, sa tim takozvanim credentials, gde vam piše IP adresa vašeg servera, root je username i password. Sad smo mi tu, sad vidimo šta piše u tom e-mailu, Hetzner je poslao i kaže root IP adresa je ova, to će nam trebati prvo kopiramo, a root je username i password je ovaj dole ispod. Da biste komunicirali sa tim vašim novim serverom, vama je potrebna jedna alatka ili klijent SSH s kojim možete da pristupite serveru preko komandnog koda, to mi je onaj crni ekran koga se svi plaše, ali nema potrebe. Ja sam u prethodnom videu isto rekao kako može da se instalira ova PuTTY besplatna alatka, ali ako googlujete PUTTY vidjet ćete
možete lako da instalirate i kad otvorite PuTTY, ovdje imamo jedan hostname polje, tu ćemo da ubacimo našu IP adresu i kad kliknem Open, otvorit će se taj crni ekran i naravno Warning Potential Security Breach, kliknite na Accept, pošto to prvi put se kačite na vaš novi server, on ne zna ko ste pa malo brine. Login as, to je username, ovo root ovde, je li tako? Znači, ja ću sad ovdje da ukucam jednostavno root, enter. On kaže password, to je ovaj password koji nam je Hecin dodelio, desni klik copy, znači ja jednostavno dođem ovdje i dvoklik uradim na ceo ovaj password, vidite, pap, on ga selektuje od početka do kraja, ne moram sam to da radim, desni klik copy i kad dođem u PuTTY, rekao sam već, ovdje da biste pastovali to, znači treba da uradite umjesto Ctrl-V koji radi u Windowsu, ovdje to ne radi, ovdje jednostavno desni klik uradite, paf, ništa nećete vidjeti, kao da se ništa nije promenilo, ali je password već ubačen ovdje i ja sve što treba da uradim je enter. On kaže ok, instaliran je taj Ubuntu server, bla bla bla, dole vam piše na kraju da promenite password za root. Current password je naravno ovaj isti koji smo odavde iz e-maila pokupili, znači opet ću kliknuti desni klik na miša i enter. On kaže koji je novi password, ok. I kada se ovo sve obavi, ukucate novi password, ponovite ga, dobit ćete da kažemo komandnu liniju koja se završa s ovom tarabom, vidite da piše root, znači u rootu ste u tom glavnom folderu, prvom folderu na serveru i at Ubuntu, to je već ime servera, ono će verovatno pisati drugačije. Ali to je bio to, posao je obavljen, ušli ste na server, promenili ste password, sad treba da instaliramo taj Webuzo. Ako budete googlovali install Webuzo, doći ćete na ovu stranicu, install Webuzo, u ovom slučaju V4, možda vi kad budete gledali bude neki drugi broj, i dole ima installation, 3, da kažemo, reda koda, koji treba da kopirate u onaj crni ekran i da pastujete. Ovdje ćemo jednostavno da selektujemo ovu prvu komandnu liniju, desni klik miša copy, vraćamo se u PuTTY, kliknemo desno, sad pošto nije više u pitanju password, on nam prikazuje to što smo pastovali, enter klikćemo, on je skinuo određeni file, nije bitno. Druga komanda će biti da promeni, znači taj file, da mu promeni permission takozvani, a kad se vratimo u PuTTY, opet desni klik, enter, to je to. I treća komanda treba da bude ova install sh, desni klik miša copy, sada kada kliknem ovdje na PuTTY, on će krenuti instalaciju, znači kopiram ga i onda udarim enter, on kreće u instalaciju, da bi obavio instalaciju, kaže prvo mi daje tvoj root password koji smo malo pre napravili novi. Kada ukucate naravno taj novi password, krenut će instalacija, to će trajati nekih lupam sad 5 do 10 minuta, zavisnosti od vaših servera, i nakon cele te priče ćete dobiti instrukcije kako da se ulogujete na vaš novi Webuzo server, da kažem, ono nije server, ali ja ga zovem Webuzo server, i kako da podesite sve to i da možete da krenete da hostujete vaš prvi web sajt. Ovdje će biti nekih 3, 4, 5 možda da kažem operacije koje će se desiti i to će trajati neko vreme, tako da ću ja to sada da ubrzam. I sad dok ovo on instalira, a mnogi od vas ne znaju ni o čemu se radi, a došli ste do ovog dela u videu ili znate o čemu se radi, ipak ću da napomenem šta je poenta tih control panela. Pa vidite, vi sad, znači, želite, znači, kao što sam rekao, da hostujete vaš web sajt 1, 2, 3. U određenom momentu može se pojavi potreba i za 4, 5, 7 web sajtova. Da li su vaši, da li radite to kao firma ili se bavite ozbiljno s time, nije bitno. Potreban je neki software s kojim ćete sve to da obrađujete na neki lak način, da posmatrate šta sve tu dešava, da možete lako da uradite izmene. I samim tim da ako su neki od tih korisnika web sajtova, recimo radili ste web sajt za druga i on zna malo oko kompjutera i vi mu date, da kažemo, username i password, on može sam da uđe i da podešava neke stvari, da vas ne bi smarao ili ne znam šta. Ovo je sve omogućava, znači, jednom glavnom korisniku da kontroliše sve i
da kažemo, ako napravite da ima još 5 nekih usera, podkorisnika, da i njima dozvolite određene mogućnosti da oni mogu sami da kontrolišu sve. Cela poenta ove priče da vi sami kontrolišete sve. Vi ako se opredelite na neko od onih prvih opcija što sam ja spominjao, govorio i za $2, $3, $4, vi tu kada želite nešto malo da čačkate, da podesite vi morate da tražite od njih da oni to urade i ponekad to i ne može da se uradi zato što jednostavno i oni hoće da zarade i ako želite da oni vama sad nešto rade, to vam je, kako bih rekao, već druga klasa usluge, znači ako ti sad želiš samo s ovim svim da se baviš s crvenim ekranom, što kažem, onda kao ok, ovo je jeftinije. Ako želiš da tražiš pomoć od nas, i opet kažem, i kad tražite pomoć od nekoga, to može da traje, jer ako mi usluga nekad nije najskuplja, oni kažu čak i po 2 dana im treba da odgovore na vaš e-mail. I ako se vama sad desi neka glupost i vi to možete s pomoću uputstva preko Google-a da rešite, umesto da googlujete to i da sami ispravite neku greškicu ili nešto uradite, vi sad čekate 2 dana njih da vam oni odgovore ili poprave to. Ipak nije, kažem, ako znate malo da se upustite ovo, ako ste malo vični, ako vam ovo sve nije, ne znam, komplikovano, zašto ne biste sami imali svoj website, web hosting, šta god već. Vi ovde možete da carujete u fazonu da za mnogo manje para imate mnogo veći resurs, eto, to bi bila jedna ključna rečenica. Za mnogo manje para imate veće resurse. Sad ako vama pare nisu problem, vi nećete ni gledati ovaj video, ali ako ste neki entuzijasta ili hobista ili neko ko želi da krene da se bavi web hostingom, a ovaj video može biti koristan da vidi na koji način za najmanje para može da krene. Naravno, kad vi budete došli do nivoa da hostujete 50 web sajtova, što ne biste uzeli cPanel, što ne biste uzeli Plesk, naravno, što da ne, da olakšate sebi život. Ali u početku, startu, ili kada želite sami sebi da napravite ovo zadovoljstvo, ovo je ipak mnogo jeftinije i bolje rešenje. I dok on ovo instalira, znači ovdje vidimo da je prešao, prva je bila installing libraries and dependencies, druga opcija je bila setting up Webuzo, treća je downloading and installing Webuzo i četvrta opcija je bila downloading system apps. Napominjem ovdje, kad sam već na tom njihovom web sajtu, postoje dokumenta koja su vrlo dobro organizovana i instrukcija ako vam nešto zapne i kako da obavite te druge stvari. Oni jesu kompanije koje nude razne neke druge stvari i to možete da posetite, kažem, stranicu njihovu Softaculos, jer oni nude razni software za razne stvari. U ovom slučaju ja sam samo rešio da vam pokažem kako se instalira Webuzo i kao što vidite na tom njihovom instalacionom sajtu isto piše i vidimo ovu sliku da kada vidimo da ovo Webuzo piše ovako sa ovim slovima, da znači da je taj software instaliran i da je vreme da ga podesimo. Da bismo ga podesili i pristupili našem novom Webuzo serveru, da kažem, kopiramo ovu IP adresu, gde imamo na kraju 2.2005, što znači to je ta stranica gde se logujemo na Webuzo. Kodem gore i jednostavno pastujem to, bacit će me na ovu stranicu. I nemojte biti kao preplašeni, iako će mnogi brauzeri da vam kažu da ova stranica koju sad posećujete nije sigurna, evo gore piše not secure i ovo HTTPS je precrtano, znači mi za ovu IP adresu i na ovom ovde linku sada pristupamo na našu ličnu odgovornost, pošto mi sami to pravimo, mi smo ti koji ovo smo sve pokrenuli, naravno da je safe, znam šta radim, tako da ću ovdje da kliknem na proceed to unsafe. Ako ste sve pravilno uradili, pojavit će se, znači, ovaj login, Webuzo, glavni, da kažem, ekran, kao što vidite kako ja mrdam miša i ove strelice, znači, lepo su to organizovali i smislili onako vizualno da da izgleda ok, ajde neću se igram, vidi šta radim, o bože, idemo gore, znači, stavit ćemo root i password će nam biti naš password od našeg servera. Ako ste sve pravilno uradili, ući ćete, znači, prvi put na vaš Webuzo i treba da ga uradimo setup, kao, on vam odmah kaže da treba to sve da podesimo. Ja ću samo da pokažem sa ove desne strane, imamo statistics, piše već da koristimo 3% naših 10%, evo, našeg procesora,
25% RAM-a, memorije, ili ti diska 7%, evo kao procesor je sad 14% ga koristimo. Znači, to su neki resursi s kojima vi raspolažete na ovom serveru. Vi biste trebali ovde da odete sad i ako imate čak i neko ime tipa moj hosting ili ne znam šta, da ubacite ovde te vaše informacije, znači pa ako prvi put dolazite, click here, on kaže ajde dobro, hoćeš da ga zovemo ovako Ubuntu ili imaš svoje ime. Ja imam jedno ime koje još uvijek koristim, pravilink.online, evo ovde, već mi je ponuđeno pravilink online i moja IP adresa jeste ta, kao što vidite ovo ovde adresa je ista kao ova gore, to je sve ok, sad možete da ubacite i name servere. Sad ja ne bih da ulazim u tu priču sa ti domain name-ovima i name serverima sad, to ćemo napraviti jedan video posebno vezan za to, ali u principu sad domain name je naravno neko ime, recimo www.mojsite.com, gde on upućuje na ovu IP adresu, ili tako? Znači, kad neko ukuca ono što sam ja malo pre rekao, on će baciti na ovu adresu. U ovom slučaju, kad neko ukuca pravi link online, on će probati da vidi da li taj website, taj domain name na ovoj adresi, jel tako? Tako da bi ove NS1 i NS2 trebalo pokupiti tamo gde ste registrovali vaš domain name. Ja ne bi s tim uopšte se bavim sad ovde i čak ne bi ni ovo da snimim, nego ću direktno da probam, znači samo sa ovom osnovnom instalacijom, bez obzira da li sam završio ovo gore, da napravim jedan website i da stavim na taj website neke podatke, nije bitno kakve. Znači, prvi korak nakon ove instalacije, kad vidite ekran, u stvari bi bilo da odete na users i sad ovdje imamo list users, nemamo ni jednoga, naravno, kao što vidite, no exist users, i reći ćem create new user, napravite novog usera, novog korisnika. I ja sam već registrovao bio davnih dana jedan domain name koji je malo čudno ime, ali nije bitno. Teo sam malo da se igram sa ovim mog prijatelja Sarpija koji ima svoj YouTube kanal, teo sam rekao daj da mu napravim neku zezalicu i registrovao sam ovo ime sarpi.online. I to ime sam uputio da ide na tu IP adresu, znači to ime već baca i kao što vidite on će vam ovde reći u startu kao Sarpi online je not secure, kao isto malo pre kao ono što smo radili. I ako odemo ovde na Sarpi online i kliknemo na OK, uđi pak na taj sajt, pojavit će se ovaj Webuzo generic default website page. To vam znači da vam je na ovaj sajt Sarpi online baca na taj Webuzo, ali još uvijek nismo ništa, da kažem, podesili, tako da se vidi ta generička stranica kao u fazonu ajde podesi nešto. Ako odemo, znači, na, evo ovako, da, users, i stavimo, recimo, da username Sarpi online, evo ga ovako, domain će biti www, znači, https www.sarpi.online, s tim što ne morate da unosite to pre toga. E-mail možemo stavimo ovaj moj generički deeper link, password ćemo da stavimo koji mi hoćemo. I kao što vidite, ja sam ukucao prilično dobar password, čim imam rekao da je 100% ovde kao cool. Pitat će me koji plan da izaberem, ja nisam još napravio planove. Planovi su me koliko želite kome da dozvolite, kao što vidite ovde je već po defaultu sve unlimited kao vozi miško, znači ne bi vam savjetao išta da menjate, samo bi vam rekao da idete na ovo save user, jer nema potrebe u startu ako ste, da kažem, početnik ili ne znate čim se bavite, najbolje je da ostavite sve to na podešeno kako jeste, ok. On kaže dan, urađeno je, i sad imamo usera, korisnika koji se zove Sarpi online i imamo njegov website koji se zove Sarpi online. Znači ako bi ja sad otišao opet ovde i kliknuo F5 i osvežio to, i dalje bi mi bilo, znači, Sarpi online, jel tako kao. E sad kažem, taj Webuzo je moćan da će on već u startu, da kažemo, da podesi sve što vama treba da bude podešeno. Ako sada refreshujemo nakon 5 sekundi ovaj naš sarpi.online, vidjet ćemo da je ovo gore not secured sklonjeno i da je sad ovaj sajt secure, znači sad on radi kao HTTPS, što znači da većina tih brauzera tipa Chrome
Mozilla Firefox, svi živi će ovo prepoznati kao validnu web adresu koja je osigurana sa credentialsom, kao, znači, to vam je, da kažem, jedna druga priča kojom ćemo pričati, ali hoću da kažem da nije dobro kad vam gore piše da sajt nije siguran ili ne znam šta, ljudi se boje svega toga i žele da vide ovo sve i web brauzeri vole kad je sve ono okej, cakom pakom, što bi rekli. Tako da ovo sad zadovoljavajuća situacija, uspeli smo, znači, zanimljivo je da je Webuzo sve to preuzeo na sebe, osigurao taj HTTPS, dodao ga na ovo Sarpi Online i mi sad praktično imamo, znači, tog korisnika Sarpi Online. On može da uđe, ovaj control panel koji vi vidite ovde, to je za nekog webmastera, administratora, pogledajte koliko tu opcija ima da se podešava. Ja sad ne bih da vas smaram sa bilo čim od toga, cela pojenta je da kažem da ovo sve važi, znači, za tu glavnu osobu koja kontroliše sve, ali svi ovi useri, kao što je ovaj Sarpi Online koji se nalazi na toj adresi deeperlink.yahoo.com, on ima svoj, da kažem, login page, koji izgleda ovako. Znači, ovde nemamo toliko opcija svega živoga što smo malo prevideli, nego nam jednostavno daje neke opcije koje su vezane samo za taj domen, samo za tu web adresu Sarpi Online, tako. I sad, kažemo, ono kao, ovde sad imate nešto što je novo, sveže, na toj adresi se ne nalazi ništa, zato kad vi odete i posetite, nemam pojma, ovu stranicu, čekaj da vidimo, evo ga, sarpi.online, vi vidite ovu generičku Webuzo stranicu koja biva dodeljena svakom kad napravi website na toj platformi. Sad, vi tu možete da ubacite, da kažemo, ono kao vaš website. Sad ljudi kažu kao kako ja da dođem najbrže moguće, treba mi samo website sa, lupa sad, 3 stranice, kao samo da imam, samo da radi. Imamo rešenje i za to. Da biste napravili tako neki prost sajt sa 3 stranice, ne znam šta, možete koristiti neke online usluge, evo ovaj je neki grape.com, ja ću otići ovde i reći try the editor, on će da mi ponudi već neki, kako bi rekao, generisani website gde sam ja već bio, gde sam ja rekao, ajde da probam da vidim da li mogu da napravim neki najprostiji website i nazvao sam ga, evo vidite, moja firma, ok, i ubacio sam ovde dole, mi nudimo sve usluge, vi tu možete da menjate sve te stvari. Ako smo želi, recimo, da promenimo ovo gore što piše dvoklik ispred F, mogo bi da napišem, recimo, ovde umesto ovoga usluge, razumete? Ako bi stavio dvoklik ispred A, o nama, recimo. I sad vi možete ovde da promenite sve to. Ja mislim da čak bi mogli da promenite, jel tako, i ove logoje, i da izmenjate ceo ovaj tekst i napravite praktično feature tekst kao naš grad, ne znam šta već, ono kao. Izmenjate sve ovo i u principu vi napravite sa neki sajt, ono kao, koji vama zadovoljava potrebe, jer ne treba ništa više, želite samo ovo da napišete, izmenjate ove slike, ne znam šta, i na kraju dođete ovde, gore ima ova opcija kod, kliknete na kod i ima export to zip, i vi to downloadujete, evo ja sam već jednom to uradio, kao moj sajt, evo ponovo ću, nije bitno, i sada, znači vi jednostavno trebate da odete ovde na vaš control panel, tu gde smo napravili taj naš website Sarpi Online, dole ima server utilities, file manager, kliknete na to i vi čim dođete ovde, znači ovaj public HTML, on kaže da je on prazan, i pošto je on prazan, naravno, zato nama ovde stoji ova prazna, da kažemo, stranica. Ali ako biste vi sada u to polje ubacili ovo što smo mi malo presnimili, a to možemo da odemo lepo fino ovako u downloads, unzip, to jest extract to moj sajt, kad biste ga unzipovali i otvorili, vi biste da je unutra ono svega 3 fajla, i ako uzmemo ova 3 fajla i prebacimo ih ovde, vi već imamo naš taj website, ili tako? Ja sad kad odem na taj sarpi.online i osvežim ga, ja imam ovaj website koji sam malo pre napravio. Vidite da gore piše o nama, usluge, ne znam ti šta, evo to naš grad što sam promenio. Mislim, ono kao, vrlo jednostavno, vi ste sad napravili u principu vaš prvi website. Ako ste imali vremena da ovo sve izmenjate, stavite druge slike, vi imate vaš website.
I sad možete da napravite 2, 3, 4, 5, nije ni bitno. Kažem opet, sve ovo smo radili zato što imamo potpunu kontrolu nad svim našim fajlovima, na svemu što se dešava. Ovaj Webuzo, kažem, košta umjesto 10, 12, 30 dolara, $2,5, ima smisla igrati se. Mi sad ovdje, ako mi smo hteli da dodamo novog korisnika, ulogovali bismo se na Webuzo, otišli smo na users, napravili bismo create new, idemo tako, znači koliko god web sajtova imamo, toliko bi imali korisnika i to je to. Znači, kao što vidite, nije mnogo komplikovano napraviti vaš web sajt. Sad neko kaže, taj sajt je prost, a bi želeo nešto komplikovanije, vi biste u to slučaju otišli recimo na WordPress i odavde biste downloadovali, da kažem, skinuli i naučili kako da instalirate ovaj takozvani Content Management System, CMS, ono kao ceo software. I kada biste to uradili, na kraju vama ne bi bilo, znači, da kažem, ovde kada odemo u File Manager, samo 3 fajla, tako, tu bi bilo gomila nekih foldera, skriptova, ali imali biste vaš WordPress website, znači, tu postoji komplikovani website koji služi kao prodavnici, kao ne znam šta, znači, većina ljudi na planeti koristi taj WordPress, možda bi i vi hteli to, tako da to sve ima nekog smisla i nadam se da vam je ovo upustvo pomoglo, da ste nešto naučili, da ćete u budućnosti možda i sami da kažem, hostujete vaš website ili čak započnete neki biznis sa izradom websajtova i prodajem hostinga. Vidimo se i čujemo se nekom drugom prilikom.